Orden viteza nacionalnog reda Francuske za našu Natašu Kovačević. Prošle nedelje ambasada Francuske u Beogradu obavestila da je predsednik Francuske Emmanuel Macron Nataši dodelio orden viteza nacionalnog reda. Nataša je gošća jutarnjeg programa. Nataša, čestitamo. Hvala puno, dobro jutro. Veliko i značajno priznanje. A sada ćemo i podsetiti naše gledalce kako i dokle seže ta saradnja i povezivanje dve nacije i mnogo više od svega toga što si ti bila u prilici da uradiš, a nije mala stvar biti vitez. Kako si ti to uopšte dočekala i prihvatila? Pa to je zaista jedna velika čast za mene, ali i nekako još veća odgovornost. I zaista moram da kažem da to nije delo samo pojedinca, već celog kolektiva koji je bio tu iza mene. I mislim, moram da iskoristim ovu priliku da se zahvalim pre svega ambasadi Francuske koja me nominovala za ovaj orden. Naravno, fantastičnim ljudima iz Francuske federacije, naravno iz našeg košarkaškog saveza ovde, iz Ministarstva omladine i sporta i mojim velikim prijateljima iz produkcije Sina Sport. Mislim da smo onako nekim zajedničkim snagama uspeli da još više učvrstimo i unapredimo taj odnos, pogotovo u košarci između Srbije i Francuske, koji je definitivno više decenijski. Ja ću sad samo citirati, moram da pročitam u obrazloženju, rečeno da je Francuska prepoznala sportsko angažovanje najvišeg nivoa, uprkos svim ličnim problemima i iskazanoj podršci mladim sportistima koji imaju poteškoće. Pomenula si malo pre tu saradnju višedecenijsku, ali tvoja seže još u 2013. tako kada se sve desilo, bila je utakmica Srbija-Francuska, tada se saznalo za taj udes u Mađarskoj. Tog dana je i reagovao predsednik Francuske košarkaške federacije i obećao da će obezbediti sve što je potrebno. Kako je tada sve to izgledalo, kako je sve počelo i šta je urađeno? Pa jednostavno u tom nekom teškom trenutku kada se dogodila saobraćajna nesreća, ja sam dobila neverovatnu podršku od ljudi koji uopšte nisu imali bilo kakav razlog da bilo šta učine za mene. I to je naravno meni neverovatno značilo. U samim tim početnim trenucima ni oni nisu bili sigurni na koji način će moći da mi pomogne, da me podrže. Kasnije se to ispostavilo da je to ta magična noga, ovaj proteza koja je rađena u Parizu, sa kojom sam se ja posle i vratila na parket. Naravno, sada je, kad se završilo snimanje filma, tu je i jedna od glavnih tema, zapravo filma jeste to prijateljstvo između Srbije i Francuske. Poslednje kadrovi filma su podizanje spomenika na Malom Kalemegdanu, na koji sam ja lično vrlo ponosna i koji je opet podignut zajedničkim snagama, tako da će... Ali samo kad već govorimo o tome gde je podignut, tačno, dakle, između... Tako, između terena Crvene zvezde i Partizana, na neki način smo uspeli i tu neku notu da mu dodamo, da bez obzira koliko smo različiti, bavimo se istim sportom i ne treba da bude bilo kakvih podela. Čak je i legendarni Bora Stanković istakao to kao veliku vrlinu, jer rekao da si ti uspela da povežeš i dva kluba na ovakav način. Jeste, da, jako mi je drago zbog toga, kao što sam rekla, tako neko u našem društvu, nekako volimo da delimo stvari, ali zapravo zaboravimo da ima toliko toga što nas povezuje. Kada ćemo vidjeti film koji si pomenula? Planirao sam malo kasnije da govorimo o tome, ali hajde da ne preskačimo film Skok. Da, film je gotov, završen je, tako da čekamo samo onako pravi trenutak da ova epidemiološka situacija nama dozvoli da napravimo tu premijeru koja će biti u Kombank dvorani. Čekamo pravi trenutak i eto, ja se nadam da će što skorije gledati svetlost dana i da se nekako vratimo svi normalnom životu kad prođe ova korona. I sad da se vratimo ono sa početka, dakle, proteza je potekla iz Pariza, tamo je sve to i završeno. Interesantno da si prvi košarkaški nastup imala, ali tako, upravo posle toga u Francuskoj, revijalna utakmica, svi su tada bili na nogama. Da, pa bilo je zapravo jedno fantastično iskustvo i opet moram da kažem da ja kada sam otišla tamo da mi prave tu protezu, nikome nije palo na pamet da bi ja mogla kasnije profesionalno da se vratim. Jednostavno oni su za mene želili da učine pa dobro delo i da me podrže i da mi daju vetar u leđa i kasnije se to ispostavilo da je sve to imalo veliki značaj i eto, mnogo mi je drago da tako fantastične ljude mogu da nazovem mojim prijateljima. Vetar u leđa, tako da si ti ponovo obukla dres profesionalno, igrala u Crvenoj zvezdi i osvojila Kup Srbije i onda si rešila da prekineš sa profesionalnom karijerom nakon toga, ali tako? Jeste. Posle toga sam završila master u Velikoj Britaniji i sada radim u Košarkaškom savezu Srbije, tako da sam jednostavno, drago mi je da sam odigrala tu poslednju sezonu, eto, čisto da lako završim karijeru na pravi način, da je završim onda kad ja to hoću, a ne onda kada mi je sudbina odredila, tako da posebno sam srećna zbog toga i naravno kasnije sam nastavila tu taj neki... Zbog toga, veruješ li da mi sami određujemo svoju sudbinu ili...
nam neko diktira? Pa, mi smo tu da reagujemo na to što nam život donese i puno puta sam to i govorila, bez obzira da li to bilo ono dobro ili ono loše, mi ne možemo da utičemo na sve stvari koje se dešavaju, ali u našim rukama je način na koji ćemo se izboriti sa tim nečim. Tako da mi biramo kako ćemo se suočiti sa bilo kojim problemom i mislim da postoji zapravo određena doza sloboda samo u tom znanju da nešto možete da birate. To prenosiš i mladim generacijama, pretpostavljam, navela si posle dva fakulteta i rad o Košarkaškom savezu Srbije. Imaju li mladi ljudi tu svest i potrebu da pitaju i da sa njima podeliš svoju priču? I tekako imaju i zaista puno koristim svaku moguću priliku da eto podelim svoje iskustvo. Uopšte mi nikad mi zapravo nije ni teško i toliko sam za ovih sad već 7 godina i podelila tu celu priču, ali sve to ima nekog smisla kad ja shvatim da tom drugom, mom sagovorniku zapravo znači da čuje tako nešto. Nekad vam je lakše da čujete nečije iskustvo pa da prevaziđete to možda neke svoje probleme koje imate u tom trenutku. Šta sanjaš da doživiš još ako se o tome uopšte sve pričati? Pa sad neki trenutni, da kažem, cilj mi je da film ugleda svetlost dana. Zato što stvarno mislim da od 2015. radimo na njemu i jedva čekam da vidim reakcije publike. Film prati eto cijelu tu priču povratka na parket, ali i neizmjernog prijateljstva i mislim da šalje tu jaku poruku da ljudi kad sarađuju i kad su tu jedni uz druge, da zapravo onda granica ne postoje. Tako dalje da kažem da zapravo sanjam tu napokon tu premijeru koju non stop nešto zakazujemo pa otkazujemo, ali nadam se da će to biti uskoro. I nadam se da ćemo se vidjeti u dobrom zdravlju i kada dođe vreme za premijeru. Hvala vam najlepše. Nataša, najlepše hvala na gostovanju i još jednom sve čestitke na vrednom ordenu. Hvala od srca. Priznanju.